Veliki šef je večeras poslao bitno pismo takmičarima elite. Naime, nekoliko njih će večeras napustiti reality kako bi učestvovali u snimanju emisije Magazin In, kao i gosti voditeljke Sanje Marinković. Ovo nedeljni vođa Nikola Lakić pročitao je pismo svojim cimerima, a elitu napuštaju Anđelo Ranković, Anita Stanojlović, Borislav Terzić, Terza, Milica Veličković, Teodora Delić i Nenad Macanović, Bebica. Parovi koji su svoju vezu započeli u 7. sezoni popularnog realitija. Inače, danas su učesnici u specijalnoj emisiji pričali o svojim blamovima, a nekoliko njih je šokiralo svoje cimere. Lady Di je otkrila kako su je policajci u Pragu pomešali s prostitutkom, a da nije bilo njenog brata, završila bi iza rešetaka. Jovana Tomić-Matora je istakla da je njen najveći blam situacija sa Anitom Stanojlović. Nema dalje od ovog blama iz ove sezone, veći transfer blama nisam dobila u životu. Ovako da me neko prevesla kao Anita, to mi se nikad nije desilo. Sve mi je morbidno, bizarno. Transfer blama. Ako nekad budem sedela i pričala priče, toga ću se uvek setiti. Što se tiče ostalih blamova, ne bih da se ponavljam. Započela je Matora pa nastavila. Što se ostali blamova tiče, ne bi da se ponavljam, imala sam devojku kao mlada i da sam izašla iz jednog realitija, ona me je sačekala i sve grehove mi je oprostila. Vidim ja, čudno se nešto dešava, ona mene zove da se nađemo i ja dolazim, ona tamo neki lik i oni se ljube u usta i ona nas upoznaje, kaže moj dečko i devojka. Ja sam se šokirala i on posle toga blejao s nama, ja gledam što se ovo dešava. Ona je kasnije njega šutnula, tako da zanimljiva priča, dodala je Tomićeva.